Od sutra ulazimo, dragi prijatelji, u jednu lepu nedelju običaja i naše tradicije. Lazareva subota ili Vrbica, prolećna svečanost koja je u znaku naše dečice i ona su u studiju. Ovo je generalna proba pred sutra. Naravno, dolaze nam iz Gornjeg Međurova, iz Konjičkog kluba Nonius, tu je Jasna i tradicija obeležavanja Vrbice ili ti Lazareve subote se nastavlja. Dobar dan, dragi moji gosti. Dobar dan. Dobar dan, Jasna. Bolje vas našli. Svaka čast. Dakle, tradicija se nastavlja i šta će biti sutra, rano jutro? Prvo da kažemo da je ovo 10. godina kako održavamo Lazarevu subotu, tako da ćemo da se potrudimo da to bude što lepše i što bolje. I dobro, od ranog jutra naši stari srpski običaji kažu deca su u centru pažnje, oblače se u najsvečanije uniforme, a ako imaju narodne nošnje, to je onako premija, oblače se u narodne nošnje, odlaze do crkve, daruju se zvončićima koja su vezana za srpsku trobojku, vrbove grane su već olistale, jel' tako? Jesu. Kite se vrbovim gradom. Cela vrba je naša u dvorištu. Tako, ako su nestašna, ta vrbova grančica možda posluži i za druge stvari, znate li to, deco? Ne znate. Pevaju se pesme, tu su mali koledari koji obilaze domove i šta će sve da se dešava u Gornjem Međurovu, da čujemo jasno, od ranog jutra. Od ranog jutra, evo, ovo su već njihove nošnje, to su nasledili od baka. Sa tim nošnjama idu od kuće do kuće i pevaju za domaćina, za devojku, za životinje, da bi njive rađale, znači kao blagosiljaju domaćina i domaćin ih daruje. Da li su tu slatkiši, jaja, po neki dinar i tako. Da, lepo je, lepi taj običaj najavljuje, pa i proleće je najlepše godišnje doba i najradosnije godišnje doba i time se najavljuje, svečano najavljuje buđenje prirodi dolazak proleća. I taj običaj obilaska ima jako, jako simboliku da mladost dominira, da deca kao čiste duše donose blagostanje svakom domu. Lazarice se nikad ne odbijaju, je li tako? I ja bih volio sada da čujem, prvo da predstavimo. Kako se zove ovaj momak sa šajkačom? Petar. Prezime, uvek ime pa prezime. Kako, Petar? Mikić. Petar Mikić. Dušo, ti? Lana Marković. Jovana Živković. Lena Petrović. Sve smo lepo čuli. E sad da čujemo prvo od ovog dvojica jednu Lazaricu. Pretpostavljam da znate, vas su baki i deke učile od malena kako to ide. Znate, pretpostavljam, ja pretpostavljam da znate. Bravo, ajde čujemo. Ova kuća kominata, na njoj ima troja vrata. Prva vrata sva od zlata, druga vrata sina žene, treća vrata kći udaju. A sada vas dve nastavljate. O ljubave mlade mome, o ljubave mlade mome. E sada, naši običaji kažu da u Lazaricama idu najmanje dva dečaka i dva devojčice. Dve devojčice. Jedan dečak. Najidealnija kombinacija je dva dečaka i četiri devojčice uzrasta. Pa nekako, to su dečica, ali može čak da ide do 14-15 godina. Dva Lazara i četiri Lazarice. Lazarice prednjače i pevaju te pesme. Domaćin izlazi, prekrsti se i sasluša blagosiljanje i daruje. Šta vam najčešće daruju? Ajde čujemo. Šta vam poklanjuju kada otpevate tako? Prva, druga, treća vrata, domaćin udaja, žito rodilo, puna štala ovaca i stoke. Poklanjuju nam jaja, da bi nam poneku neki novac, cveće. Neku jabuku? A imali slatkiša Mikiću? Ima. Ima. Čokoladice, a poneka para, ne da stotka padne, ali tako? I vi to posle delite na ravne časti? Da. Da. E, dobro, znate li što znači jabuka kad vam daruju jabuku? To je simbol zdravlja. Da ste zdravi, da lepo rastete, da odrastate i to. Uspeli smo, zahvaljujući Noniusu svih ovih godina, da očuvamo tradiciju, da negujemo i manifestacije koje vi organizujete, Jasna, iz godine u godine su sve posećenije. Imaju neki smisao i imaju prateće sadržaje, tako da će sutra, a lepo vreme vam ide na ruku, to sam video, prognozu. Moram da dođem i ja da vidim kako to izgleda. Nije mi daleko.
Uživam u druženju, zaista, dragi prijatelji, preporučujem i vama. To je jedna tako otvorena kuća, Toni i Jasna i njihovi prijatelji i žitelji Gornjeg Međurova. Tako je otvorena kuća da tu i da dođete, osjećate se zaista prijatno, ali zaista prijatno. Kao u svojoj kući. Ja, recept za to, ajde, da kažemo. Pa ne znam, valjda smo mi to ona generacija još izviđača i svega. Tako da to druženje nam je ostalo u krvi. Ne, tu je jednostavno... I sportske duše. Sve ide. Tako da je i ti si to... zaista tamo, sam se snalaziš, ajde, daj mi kafu da skuvam. Ma ja ću da si skuvam kafu, ajde, sedi tu, nema tu mesta, ideš tamo, priđu ljudi. E, dobro, vi ste to osmislili da bude u pravom smislu te reči manifestacija. Pomenuli smo Lazarice, u divnu i sjajnu dečicu, ovo je samo deo te dece iz škole. Pitaću vas ja šta radite, kako radite, imate li hobi malo kasnije, ali da šta nas očekuje sutra? Kada kreće manifestacija? Pretpostavljam, možemo pozovemo Nišlije, što da ne? Što više posetioca, to je lepše i bolje i svečanije. Tako da ono što i svako ko hoće da sprema riblju čorbu, imamo male nagrade, nisu to neke velike, kotliće smo spremili. Pravi se riblja čorba, tako da kogod hoće da učestvuje u pravljenju riblje čorbe, dobrodošao je, ne mora da se najavi, samo neka dođe. A koliko imamo sada sigurnih kotlića? Šest ekipa je sigurno, dolaze izviđači Kralj Petar, dolazi vojska, dolaze iz okolnih sela, znači, ali šest ekipa sigurno imamo, imamo naše meštane ekipu, tako da... Kogod hoće da dođe i da pravi... Dakle, imaćemo i ono na otvorenom pripremu riblje čorbe. Ko želi da proba riblju čorbu, neka ponese tanjir, escajg. Hleba ćemo imati, nadam se, dosta, tako da... Neka ponese za svaki slučaj u kašiku, je li tako? Kašiku obavezno i tanjirić. I jedan tanjirić ima sa tih plastičnih tanjira. Jer nemamo toliko tanjira za svakoga. Dakle, kašika i jedan plastičan tanjirić za svaki slučaj. Može u kolima da ostane, pa ako vidite da je vreme za degustaciju, lako ćete do auta. Tako da, riblje čorbe, spremanje počinje u 12 sati da bi mogli da dođu da pripreme mesto, da sakupe drva, znači kome koliko treba, šta treba. I onda kreće se već sa kuvanjem. Program počinje od 2 sata. A u međuvremenu, da li ćete izvesti konje malo, žderce, onako da... Pa obično ogradimo prostor gde bude... To je lepa slika, onako, i neka deca koja do sada nisu... Ko hoće da se popne, znači obično popnemo, pa prošetamo neki krug, ali to obično bude na kraju. U početku više mogu da vide konje, da se druže s njima... Mogu da donesu malo šargarepe, neku jabuku, eto, da počaste konja. I to je to druženje neko sa folklorcima, sa decom, sa životinjama. Tu jeste jedan praznik u Međurovu. Imate nekoliko dana kada zaista praznujete od bele poklade, ili ti karaveštice, kako mi to zovemo. Od belih poklada, pa onda ide Lazareva subota i valjalo bi tako manifestirati. Sportski turnir, valjalo bi obojiti nekim folklorom. Da li će biti neke muzike da se čuje? To je lepo onako. Imamo 120 deteta učesnika, znači folklora. To je znači 5 folklora, tako da biće lepo ozvučenje, lepo će se čuti. Ko hoće da obuče svoje dete, znači u nošnju, svako dete koje je obučeno u nošnju učestvovaće u nagradi za izbor najlepšeg Lazara i najlepše Lazarice. Da ne bismo mogli, nekad ne možemo da izaberemo između malih i velikih, tako da imamo najlepšeg Lazara i Lazarica među malima i najlepšeg Lazara i Lazarica među velikima. To je teško udovoljiti, svako je lepo na svoj način. Ali eto, nešto smo kompromisno pravili. Znam da ste nepristrasni i znam da je vama stalo da dođu deca, da budu obučena, ali kakve pritiske. Ova je lepši, a ona nije lepši. Žiri biramo na licu mesta. Znači, ko hoće, ako hoće neko da bude u žiriju, može i sam da se prijavi. Da kaže, evo, ja želim da biram Lazara, ja želim da biram čorbu. Kogod dođe iz grada, znači... A bit će za riblju čorbu, je tako? Da, i imamo nagrade, znači, 3 najbolje riblje čorbe. Znači, to je stvar ukusa, ne mora da znači da je ona riblja čorba lošija ili bolja, ali komisija uvek ima... Što se kaže, svako ugradi ljubav u to. Eto. Dobro, imate li podršku? Pretpostavljam da, opštine, budući da je to manifestacija koja se već nametnula i nešto je postala tradicija. Da. Jer ja koliko znam, u sabornim hramovima bit će aktivno kolo srpskih sestara, to znam, u sabornim hramovima, delit će se Lazarice, ali ovakav tip manifestacije je jedini u Nišu.
gde će na taj način... Pa niko za sada ne vidim da slavi ovako Lazarice kao što smo mi krenuli. Kad ste vi tu i to dobro radite, šta će ono? To je. Jer mi kad smo se doselili inače u selo, nama je to bilo interesantno, je to, ti pamtiš kako smo mi krenuli, to je... Sa Poljane, bukvalno. To je krenulo, znači, u klupskom prostoru, ali sa decom iz sela. Tako da su deca iz sela pravila program, birali smo među njima Lazare, Lazarice. Majke su spremale kolače i sad će biti kolača. I imate jednu sjajnu saradnju kako sa domaćinima iz Međugorja, tako i sa školom. Sa školom i imamo lepu saradnju jer evo opština Palilula već 9. godinu sponzoriše znači ovu manifestaciju. To pomaže, sponzorisanje, pomaže, tako koliko god može. Pa dobro jeste, ali to znači jer mi ne moramo iz džepa da damo. Jasno sam, kad se kaže sponzor, to drugačije zvuči, kad se kaže pomaže, pripomogne. Eto, da se kupe ti kotlići, da se znači nabave, da se bina sredi, da se te neke stvari koje nama su opterećenje, znači, a mi na taj način nadograđujemo naše, što se kaže, mogućnosti za te manifestacije. Evo sada, znači, imamo puno folklora, imamo puno ribljih čorbi, ta riblja čorba je potekla iz sela, znači, sami meštani sela su rekli, a što ne bi pravili čorbu u to vreme? Može. Znači, sve što hoće, možemo da radimo i sve ideje su dobro došle. E, to je divno, to je divno. A onda nam sledi koji praznik, evo, pitat ćemo... Šta je posle Vrbice, Lazareve subote? Ko je praznik? Cveti. I šta radimo na cveti? Sadimo cveće, je li tako? Inače, postoje razni običaji naši narodni, ali jedan od njih kaže najbolje je cveti da se sade, cveće da se sade na praznik cveti. Ajde, čujemo kakav si đak. Odličan. Ali imaš ti tremu sad u televiziji? Jedno ti čujem glas. Kakav si đak? Odličan. To volim. Šta te najviše zanima u školi? Koji predmet? Fizičko. To volim da čujem i treba da te zanima najviše fizičko. Daj Bože da svu decu Niša najviše zanima fizičko i da je svoj deci najdraži predmet fizičko vaspitanje. A danas, nažalost, nije tako. E, imaš ti neku zanimaciju? Navijaš za koga? Za Zvezdu. Za Zvezdu, dobro. A ti, Dušo? Za Partizana. Za Partizan navijaš. A što tako stidljivo? A za koga ćeš sutra da navijaš kada igra Radnički Partizan? Partizan. Dobro, zlato. Ok. E, sad mi reci, ti isto dobar đak. Da. Ja, voliš školu? Volim. Predmet koji je srpski jezik, pretpostavljam ti? Pa sve volim predmete. Si dobar đak, je li tako? Da. Ali voliš neki sport? Si poželjna kad budeš balerina? Ne. Ne. A doktorka? Da. O doktorka i učiteljica? Da. Dobro. Ajmo da čujemo. I šta će ti sutra dan kad porasteš da budeš? Doktorka. Doktorka i ti? Pa, a ko će bude pekar? Ko će bude poslastičar? Ko će bude frizer? Je li ima tog interesovanja? Šta će ti da budeš? Ti ćeš frizer kad će im ti je tako lepa frizura. Ne znam. Šta bi volila ti? Još nisam odlučila. A jeste dobri đaci jedna i druga, je li tako? Da. A ko mi je pravio te frizure? Alal vera. Mama. Sestra. Mame, svaka vam čast. A to su umetička dela. Mama tvoja je frizer? Ne. Nije? Sestra mi je ovo pravila. Sestra. A sestra šta je? Nije frizer? Ne. Pa, Boga. Ovo je svaka čast. Svaka čast. Lepa naša pletenica. Dobro dušo. I se raduješ sutrašnjim danom? Da. Dobro, da bude sve lepo. Jasna? Možemo da pohvalimo i učiteljicu što je... E, ajde učiteljicu, pa kako bez učiteljice? Radila s njima da se spreme sada za ovaj program. Pa jeste, pa sad ćemo za kraj ovako još jednom uz onaj poziv da sutra nešto iza 12 sati, jedan, što bi se reklo pred ručak onako da dođemo, da vidimo, završit će se to oko 3:30, je li tako? Završit će se. 3:30, znači taman pred ručak. Skokremo, znamo da je Međugorje, nema 10 kilometara od Niša. Dakle, sprema se program, sprema se... 5 kilometara. 5, eto. Ja ako krećem iz Durlane, neki 10. Ili sa Trošarine. Dobro, dakle, sutra između 12 i 1 kreće priprema, najbolje između 1 i 2 da se dođe. Program počinje u 2 sata, ali program je i svaki razgovor sa ljudima, prijateljima. Povedite svoju dečicu, obucite ih najsvečanije, pa birat ćemo. A mogu li deca koje dođu da učestvuju izbor? Sva deca koje dođu u nošnjama.
u nošnjama. Da, pa dobro. A ona koja učestvuje u folkloru ili ona ulaze? I one ulaze u... Dobro, ali ima raznih detalja tu oko nošnje, oko frizure, oko svega. Hajmo samo još jednu Lazaricu i od jedne i od druge grupe da čujemo po dve, tri rečenice. Kako? Čiji su odvori? Jel znate tu Lazaricu? Ne znate, ali znate vašu Morasku. Ajde, čujemo neku. Brzo, brzo. Jelo dete jabučicu, ujelo se za ručicu, lele, lele, ručica, majčina je dušica. O ljubave mlade mome, o ljubave mlade mome. Bravo, da čujemo i vas malo. Ovo momče neženjeno, hajde da ga oženimo. Jel za katu il za zlatu, bolje kata nego zlata. Kata mu je poručila, beli krevet namestila. Bravo! Jasne, hvala ti puno na gostovanju. Vidimo se, Bože zdravlje, sutra. A Lazareva subota jeste i krsna slava. I jasno, ja smo srećni ljudi, a i mnogi u Srbiji smo živjeli u vreme velikog sveca našeg patrijarha Pavla i Lazareva subota bila je krsna slava blagopočivšeg našeg patrijarha Pavla, koga i dan danas volimo, njegove mudre misli pominjemo i ko će definitivno ući u kalendar svetaca pre ili kasnije, ali on jeste za sve nas srećnike koji smo živjeli u njegovo vreme, već sada svetac. E, drago mi je bilo. E, u nastavku programa je na lepo priča moje koleginice Olje Marković o starom groblju. Eto tako, trudimo se da očuvamo našu tradiciju na ovaj način, da promovišemo prave narodne vrednosti, da se borimo za lepši, pošteniji, bolji Niš. Jedna od stvari koje moramo odmah i sad da uradimo, ako već nije kasno, a nikad nije kasno, je da sredimo to staro groblje, jer je to istorija našeg grada i vrlo često bit će nama onako kako se mi ophodimo prema našim precima. Staro groblje zaslužuje mnogo više, tim pre, jer u njemu počivaju ljudi koji su stvarali ovaj grad. Na ovom prostoru, zaraslom u korov i travu, skrivena je čitava istorija Niš. Niško staro groblje, formirano početkom 19. veka, čuva ostatke ljudi značajnih ne samo za Niš, već i za čitavu Srbiju. Tu su sahranjeni industrijalci, serdari, učitelji, pisci. Među njima Crnogorac, serdar Jole Piletić. Slavu je stekao još kao dečak, sasekavši mačem turskog junaka Murata, a onda i kasnije porazivši kao komandant Turkina Vučijem Dolu. Crnogorci su mu se odužili tako što su ga proterali u Srbiju. Srpska vlada mu je zbog svih zasluga dala ovde u Nišu da se naseli. Dobio je kuću na današnjoj Paliluli, pa se jedno vreme zbog tih izbeglica iz Crne Gore političkih ceo kraj Palilule zvao Crnogorsko naselje. Sahranjivanje je počelo u zapadnom delu groblja. Tu se nalaze i najstariji grobovi, a jedan od njih je i grob Stanka Vlasotinačkog. Predvodio je pokret Niška buna koji se borio protiv Turaka, uglavnom oko Vlasotinca, ali i oko Vranja, Pirota, Niš. Mi možemo da vidimo na osnovu ovog starog spomenika koji je zaštićen od strane države još 70. godina, da je staro groblje u stvari jedan veliki muzej na otvorenom i da mu je očajnički potrebna na neki način da ga neko čuva, da se stara o njemu i da se prezentuje na najbolji način. Skoro svaki deo groblja priča neku svoju priču. U jednom delu sahranjeni su vojnici koji su branili zemlju balkanskim i svim ostalim ratovima. U drugom industrijalci, čije večne kuće krase prava umetnička dela. Tu je i grob učitelja Tase, ali i lekara Pavla Jeftića. Njemu su spomenik podigli prijatelji i pacijenti koje je lečio do kraja svog života. Ispred njegove kancelarije su se formirali redovi ljudi kojima je bila potrebna pomoć. On je svima nesebično pomagao i nikada nije za svoj rad primio nikakav poklon ili nešto slično kao što je, na primjer, danas to običaj.
Staro groblje u Nišu prostira se na 17 hektara i tu je po nekim procenama sahranjeno više od 10.000 ljudi. Ima oko 3.000 nadgrobnih spomenika, od kojih je 200 od izuzetnog značaja i imaju umetničku, kulturnu i istorijsku vrednost. Dobrodošli nazad, očekuju nas jedna vrlo zanimljiva priča u studiju. Moja gošća biće Kristina Dulanović i ispričat će nam jednu uzbudljivu priču o ženi u biznisu, ali kakvom biznisu, čućete već, ostavljam to kao malu tajnu. Pre toga, reću vam da su ribolovci, odnosno zajednica ribolovaca, ispunila obećanje. Krajkovačko jezero postaje sve atraktivnije. Krajkovačko jezero, bogato potočnom pastrvkom, poribljeno je juče sa novih, evo slike, sa novih 4000 komada te potočne pastrvke i ova akcija je izvedena na najbolji mogući način u jutarnjim i prepodnevnim satima na svim delovima jezera, puštena je ta mlađ, 4000 komada, zabranjen je lov, ribolov na Krajkovačkom jezeru. Odnošenje ulovljenog već je dozvoljeno, onaj pravi sportski ribolov u pecaj i vrati u jezero. To će biti jedna u budućnosti od najatraktivnijih ribolovačkih voda. Ajmo još malo da vidimo ovu sliku, kako izgleda ispuštanje te riblje mlađe u jezero. Tu su Njišava, Morava, Krajkovačko i Oblačinsko jezero. Na Oblačinskom jezeru, saopštili su nam ribolovci, bilo je pokušaja krivolova, više od 200 metara mreže je zaplenjeno i komisijski će biti spaljeno. Nažalost, krivolova ima. Ajmo da čuvamo ove naše vode bogate ovim rekama. Evo samo još ovaj kadar. Inače, zahvaljujem se našim prijateljima, ribolovcima koji su nam poslali ovaj materijal da vidimo i čujemo kako to praktično izgleda. Pa ćemo možda zdravlje od ponedjeljka, onda seli ove čance sa elektromotorima i svuda gdje treba ispustili ovu mlađu. A krenut ćete u ribolov, onaj sportski, nadam se, ovog vikenda, popunit ćete nešto od opreme, a najbolje mesto za to je, naravno, trošarina, od trošarine prema banji u Iglaju. Sa mnom u studiju Kristina Dulanović. Dobar dan i dobrodošla, Kristina. Dobar dan, bolje vas našla. Pre par dana čujemo od Kristine i pričamo ovako i kaže Kristina, pa izazov su mnoga zanimanja, vidim sada ova mlada deca bi žela da budu doktori, profesori, ovi mladi bi hteli da budu IT stručnjaci, sve to razumljivo, a ja sam želela da budem ono što je bio moj otac. I Kristina meni kaže, ja se bavim proizvodnjom rakije. Ja kažem, jesam dobro čuo? Ja ponovim, čime se Kristina bavi? Da, proizvodnjom rakije. Pa ja prosto ne mogu, a da nisam rekao, e, doćiš u studiju da podelimo sve to. Kako je da mlada dama, mlada osoba, da se time profesionalno bavi? Pa, evo, ja bih odmah na početku nešto da dodam, da se vežem za onu tvoju rečenicu kad si rekao svi su malte ne pohrlili u fotelje. To jeste tako. Kao dete posle srednje škole. Ili bi pravnici, ili bi advokati, ili doktori, učitelji, nastavnici, zanatska zanimanja gotovo niko neće. A to se traži. Tako je. U tim nekim godinama kad možda i malo nerealno sagledavate stvari oko sebe, i ja sam pošla putem svog društva nekog i upisala i završila ekonomiju. Nije mi bilo ni na kraj pameti da ću se baviti ovakvom vrstom posla. I mogu slobodno da kažem da evo tek sad u ovim svojim godinama i u ovom zanimanju sam ja pronašla sebe. Jeste da ovaj biznis, naravno, kao i svaki, ima veze sa ekonomijom, naravno, ali se više bazira na nekoj tehnološkoj proizvodnji, proces tehnološke proizvodnje. E sad, kako sam ja ušla u čitavu tu priču? E, to me zanima, ali ja ću morati mojim gledaocima da kažem, ja odavno nisam čuo osobu koja sa toliko strasti i ljubavi priča o tome sa čime se bavi. Ja znam vrlo dobro kakav je zakon o reklamiranju i informisanju, ali ovo je životna priča i zaista želim da je podelimo sa vama. Nikad se ne zna gde i na koju stranu put može da nam odvede, šta će nam biti poslovno životno opredeljenje i ne treba olako bežati od nekih zanimanja, nekih stvari, a i od neke porodične tradicije. Jesam li u pravu, Kristina? Tako je. Moj otac se ovim poslom bavio nekih 10 godina.
ali ja tada nisam bila u toj priči. On je nekako smatrao da žene i rakija nisu usko vezani. Čak u jednom momentu, sećam se kad sam diplomirala, posla u struci nije bilo. Bilo nas je 1200 diplomiranih ekonomista u tom momentu na birovu. I ja sam onako došla malo šaljivo, rekla tati, daj da ti radim prodaju rakije za procenat. On meni kaže, beži tamo, žena, rakija i kafana. Tako da, eto, to je bilo u tom trenutku onako pomenuto, meni prošlo kroz glavu. Međutim, nažalost, posle par godina moj otac je preminuo i od nas četvoro dece jedino sam se ja latila tog posla. Bravo, četvoro dece imam, svaka čast. Tako je. I onda Kristina razmišlja, seća se onih divnih družanja oko kazana, seća se berbe u voćnjacima. Pa dobro, nisam ja tad baš toliko prisustvovala tome. Nisi prisustvovala, ali to je u Srbiji jedan ritual, to je tradicija. Rakija, šljivovica, jeste naše nacionalno piće. Jeste, apsolutno. I danas, kada nam dolaze strani turisti, čini se da ona sve više dobije na značaju. Ali između ostalo, ne zna li će Kristina se složiti, mi smo dugo ni podaštavali rakiju, zvali je džibra, brlja, što i danas stoji. Tek sada, poslednjih godina, kažemo da, to je nešto čime mi treba se ponosimo. Škotlanđani i Amerikanci će sa viskijem, neki Meksikanci sa tekilom, ne znam, Rusi sa votkom i tako dalje, a mi ćemo sa šljivovicom, sa našom rakijom. Činjenica je da voćne rakije spadaju u najsavršenije i najkvalitetnije vrste alkoholnih pića. Uz dužno poštovanje, recimo kalvadosa ili francuskog konjaka ili nekog tipa škotskog viskija. Francuski konjak je digestiv. Ali voćne rakije su na visokoj lestvici. Mi to tek sada prihvatamo. A i upravo ste što se tiče šljivovice, ona definitivno jeste naš brend, ali prosto nekako svi smo u nekoj toj priči, mislim na te neke državne organe i na nas proizvođače, svi smo u toj nekoj priči, svi smo za da se ona zaštiti kao srpski brend, da se zaštiti geografsko poreklo i svi se slažemo da to tako treba da bude, a niko se do sada do kraja nije založio po tom pitanju. Tako da evo ja ovom prilikom apelujem na sve proizvođače alkoholnih pića, to je rakija, da se ujedinimo i nekim zajedničkim snagama krenemo ka tome da to stvarno bude zvanično naš srpski brend. Evo upravo smo videli smo kadrove, sad ćemo mi malo, kako se nazdravlja uz onu moju, tako? Napravili smo brend, ali ja bih pre toga, Kristina, da prokomentarišemo te početke. I nekako smo stali. Da se uđe u tu priču nije lako, jer podrazumeva čitav sistem. A Kristina završila školu, pa kaže, može to i drugačije. Kako je izgledalo to? Šta je rekla familija? Umeđu vremenu se, jel da, Kristina srećno udala, započela život. Kako je to izgledalo u početku? Kao hobi, kao entuzijazam i kasnije preraslo kao posao ili u startu? Da čujemo tu životu priču. Pa ja sam to od samog starta gledala kao posao, kao egzistenciju za život. Međutim, u tim prvim trenucima, onako, pošto opet kažem, otac je iznenada nastradao, nisam imala puno znanja o tome. Zapravo, imala sam ga jako malo. I suprug i ja kao laici i nestručni za tu vrstu posla, odlučili smo da neki naš mali određeni kapital uložimo u to i prve godine svega smo proizveli 400 litara šljine i 400 litara dunje. Znači, to su dve vrste rakija po 400 litara. Međutim... Ali reče svega. Tako je. Svega 400 litara. Tako je, tako je. Pa dobro, evo reći moj brat... Sa strane nekog... Podrum Đoreć proizvodi moj brat, onako, privatno proizvodi, ima godina kad je 1000 litara. Evo to prijatelji, drugari već kako to ide. Mogu da razumijem, 400 litara nije malo. Pa jeste, nije malo sa strane potrošača ili nekog domaćinstva, ali sa strane tržišta Srbije. Ili inostranog tržišta, to je ništa. Vi sa tih 400 litara možete na godišnjem nivou da snabdete recimo dve kafane, dva jača potrošača ili dva restorana. Ništa više. Od prilike, opet kažem jače. Tako gledano ništa. Tako gledano, da. Ej, Kristina, i dobro ulaziš, imaš znanja. Fakultet je sada puno značio. I onda razmišljaš, da, tradicija je to, moj tata je to radio, ovo obnavljamo, ponovo krećemo, samo, koliko rekao smo, 400. I razmišlja Kristina, ono što je meni posebno drago, o tom tehnološkom procesu, o tome da proizvodimo nešto što je
proverenog i dobrog kvaliteta. Paralelno sa šljivovicu postoju sve popularnije još dve vrste voćne rakije. Tako Bunja je. I vilja muka. Zapravo, odmah nakon šljivovice su i jabučaste, rakije od jabučastog voća. To su dunja, jabuka, kruška i naravno odmah nakon toga i od koštunjavog voća prednost u odnosu na breskvu i trešnju recimo imaju kajsija i višnja. Da, i to su izuzetne rakije. Da, višnja, da, posljednjih godina. Kako naši zemljoradnici ono, ne uhvate neku računicu i naprave neku matematiku za otkup. Oni bi odmah da peku rakiju. Odmah peku rakiju. Pa smo imali kupinovaču, pa smo imali malinovaču, pa višnju i shvatamo da to... Pa i nije tako loše. Mada je tradicija, ono, poslednjih godina ove tri vrste dominiraju uglavnom. Tako je, tako je. To svakako puno znači u nekoj budućnosti i moglo bi još više da znači za generalno podstrek te voćarske proizvodnje kod nas. Mi smo bogom dan voćarski kraj. Apsolutno. On je krenuo. Mnogi ljudi, mladi ljudi bez posla, umesto da tragaju i rade... Potrebno im malo snage, čini se malo više dobre volje da se vrate na očevinu, dedovinu, podižu nove plantaže. Vidite to kao i mogućnost, potencijalnu mogućnost za razvoj voćarstva, odnosno tog vida poljoprivrede. Tako je, tako je. Apsolutno, ne samo za voće koje će se prerađivati u rakiju, pre svega tu je konzumno voće koje će puniti policu marketima, koje će ići za izvoz, od čega će se praviti džemovi i slatka. Apsolutno, ja tek sada sa ove tačke gledišta, nikada o tome ranije nisam razmišljala, priznam, ali sa ove tačke gledišta vidim koliko je poljoprivreda jako bitna, ne samo za našu zemlju, nego i za sve, ali pogotovo ako je to naš potencijal, ako imamo plodna zemljišta, trebamo to maksimalno iskoristiti. I pretpostavljam da su svi oni ljudi srećni kada imaju mogućnost da negde predaju svoj proizvod sa cenom, to tržište, nažalost, to tako određuje. Je, jer vi... Ali su srećni, pretpostavljam, i ti si u kontaktu sa njima. I tako mogu da je, budu zadovoljni, jer vi... imaju da plasiraju. E sad, jedne godine su zadovoljni. Apsolutno, na taj način oni plasiraju, ajde sad kako to da kažem, dva ranga kvaliteta voća. Znači, zna se ko je ta konzumna jabuka, ko je ta konzumna šljiva i zna se ko je ona drugoklasna, ali opet dovoljno kvalitetna da se proizvede rakija. Znači, oni automatski imaju kupce za rang oba kvaliteta. Ono što ne može na pijacu, što ne može u supermarket, to će u podrum, jel da, Dulanović na otkup. Dulanović, naravno. Dobro. Još jedan vrlo bitan moment. Svi smo mi najpametniji, svi pravimo najbolje pića, najbolju rakiju, i to ima neke budućnosti. Međutim, moramo malo menadžment da uključimo, moramo malo tehnologiju da uključimo, moramo malo da radimo na kvalitetu tog proizvoda i na kraju krajeva... Ono, što se kaže, za svoje potrebe zna se, ali ako želimo od toga da bude biznis, mora da ima akciznu markicu, odnosno da bude registrovano. Sama odluka tvoja da registruješ firmu i da počneš time profesionalno baviš, pretpostavljam da nije bila laka. Pa, opet kažem, ja sam samo tamo nastavila gde je otac stao, sa jednom kratkom pauzom. Njegov podrum je bio registrovan kao podrum Zdravković, tako je, to je moje devojačko prezime. A ja sam to kasnije preregistrovala u podrum Dulanović zato što sam u tom momentu imala neku viziju da će to biti moj posao za život i da će sutra eventualno moja deca nastaviti da se bave tim poslom. To sam shvatila kao nešto što će biti tu kroz čitav moj život u buduće. Dobro, angažovanje tehnologa, proces proizvodnje, kažete, jedno od najsavršenijih, kako si rekla, jedno od najsavršenijih pića, najkvalitetnijih, najluksuznijih, apsolutno, najplemenitijih. Plemenitijih. Aj, pije ponekad, ne gustira. Pa mogu da priznam da ja pre proizvodnje rakije nikada alkohol nisam pila, čak ni neka sa manjim procentom alkohola u sebi. A onda kao proizvođač prosto bilo je neminovno da ja moram da probam i ocenim ono što prodajem. E onda sam ja zapravo shvatila koliko je rakija jedno divno piće i koliko ako se pravilno konzumira, ona pospešuje... Rad krvni sudor. Tako je, čitavog organizma, otvara apetit, tako je. I dobro, interesuje me angažovanje tehnologa. Mi imamo tehnološki fakultet u Leskovcu. Tako je, ja sam student tog fakulteta. Od vajkada imamo dobru tradiciju, imali smo dobre tehnologe, ušli smo u jedan period sunovrata, 90. da napominjamo, a boga mi... i popriliča broj godina u ovom trećem milenijumu, polako se vraćamo tamo gde odavno trebalo da budemo.
Pretpostavljam da imamo taj kadar, da imamo te resurse, da isprate imamo i taj deo. Sarađujete, tako, radite sve pod budnim nadzorom, pretpostavljam da Institut za javno zdravlje kontroliše sve to. Ja sad ne znam, da, ne Institut za javno zdravlje, ne Batut, ali imamo ovlašćene laboratorije. Da, ovlašćene laboratorije, tako je, bave se analizom svih rakija predstavljanja u promet. Ja sad ne znam da li ja smem, da li je to mimo pravila emisije da pomenem ime svog tehnologa. Pa, zašto da ne, mislim. Dimitrije Stanković, među svojim kolegama i prijateljima poznat kao Zeka. To je zapravo čovek koji ima nekih 70 godina, ali je vrlo vitalan, pun znanja, pun entuzijazma. Mislim ortaciju u poslu. Ko ne zna Zeku, a ja ću da kažem, Zeka je moj prijatelj, lični, česti gost emisije, jedan od najpriznatijih, najpoznatijih, ali ne znam da li je to Kristina znala da je, sad neću, da je Zeka jedan od najboljih poznavalaca vina i poznati degustator. Jest, jest. E, od njega sam učio degustaciju i to je što on kaže, nije to da, kaže, u tome se uživa i u tome se ocenjuje i za sva čula i onda, ne ono, što bi odvelo u porok, već nešto što je malo i što predstavlja zadovoljstvo. Što je uživo. Menadžment je jako bitan. Ja, evo ovde samo ću da pokažem savršen dizajn, vrlo kratko, znate već zbog čega, zbog zakona, ali ovo je drugačija priča, dakle, to je čaroli vinju. Dizajn, marketing, vrlo bitna stavka u čitavoj priči, je tako, Kristina? Apsolutno, apsolutno. Ajmo, mora ovo se vidi za kratko, kakav dizajn, kakva flaša, ona moja, i oko imena ste vodili računa. Tako je, tako je. Prosto, u ovom trenutku, kad je tržište prezasićeno, zapravo loš sam termin iskoristila, to jest upotrebila, kada nas je previše na tržištu, kada svakodnevno čujete za nekog novog proizvođača rakije, vi morate da na tržište plasirate proizvod sa drugačijom ambalažom, sa nekim upečatljivim imenom ili upečatljivim logom. To isto ima jako veliki uticaj na dalji plasman proizvoda. Vi prosto imate dve varijante, dva uslova za ispunjenje. Jedan je kvalitetan proizvod po pristupačnoj ceni, a druga stvar je dopadljivost pakovanja tog proizvoda. Jer neko ko vašu rakiju ili vaš proizvod, šta god da je vidi na rafu u polici, on ne zna kakav je kvalitet unutra, ali na taj prvi neki kontakt privući će ga ambalaža, ime, etiketa. Tako je, tako je. Ali, što se kaže, Kristina, ponovo dolazimo do onog, potrebno je znanje, potrebno je, jel da, više segmenta, nije samo ono, raspalit ću vatru, napravit ću dobru berbu, spremit će se za pečenje, raspalit ću vatru, već mora se razmišljati u više pravaca. Dakle, i marketing, i ambalaža, i dizajn, i svaki segment. Pristupačna cena, vi ste novinar, što od vas se očekuje da na tržište budete konkurentni sa cenom. Neka jača imena mogu da diktiraju svoj tempo, inače vi kao novi se prilagođavate. Koliko je mladih ljudi koji bi otprilike istim putem da krenu, koliko je mladih ljudi koji se, kao ja, oduševio, jer možemo da tražimo posao u struci, možemo tamo negde nešto drugo da radimo i da ne budemo zadovoljni čitav život, ali želimo s ovog mesta i namerno ujutro da pošaljemo jednu jasnu poruku da ako je neka porodična tradicija, valja se nastaviti. Ni Kristini nije bilo lako. Da neka zanat i neka druga zanimanja mogu da budu interesantna, da put, kažu, najteže je započeti sobstveni biznis. Apsolutno. Lako je, kažu, mnogo je lako na državnim jaslima. Tako je. Pa još rad u nekom upravnom odboru, pa neka komisija, pa još nešto, ali započeti svoj posao, svaka godina je neizvestnost. I pretpostavljam da ima tu i hrabrosti, Kristina. Pa jeste, jeste. Mene je dosta motivisalo to što sam ja u tom nekom momentu u sebi zadala za cilj da ja moram da nastavim ono što je moj otac radio i da moram da sledim sve ono u što je on verovao. Na početku jeste bilo teško, sada vremenom biva sve lakše i lakše jer imam i više znanja nego što sam imala na početku, imam i bolji tim ljudi oko sebe bez kojih sam bila na početku. Pa koliko zapošljavamo? Imamo ljude koji su tu sada trenutno savjetodavno i imamo ljude koji su upošljeni, ali su svi... Sezonski, jel' tako? Tako je. I oni koji su tu stalno jesu naši članovi naše porodice. Porodica, znači priča. Tako je, tako je. Ja vam želim, Kristina, da podignete nove plantaže, da paralelno sa ovim poslom koji se bavite bude tu
jedno veliko imanje sa viljamovkama, dunjama, šljivama i tako i u tom segmentu da napredujemo. Znate kako, trenutno su tu prisutni i ljubav i volja i želje, entuzijazam, planovi za budućnost su svakako veliki, a sve ove osobine, karakteristike i ta naša velika volja i želja, mislim da je sasvim dovoljno za neki budući vremenski period koji je pred nama. Da, i kada kažemo ona moja, onda ćemo da mislimo na rakiju, tako je. Bilo mi je drago, samo napred. Meni se ova priča dopala i bit će prilike da se ponovo sretnemo i da govorimo. Kažemo, ujutra naš cilj je bio da pokažemo da nije sve u javnom sektoru, da ima nešto i u privatnoj inicijativi i naročito u danu pred lepe ove praznike, pred Vrbice, odnosno Lazarevu subotu, da malo govorimo i o tradiciji iz ovog ugla. Tako je, naši logo i jeste podsjetnik na tradicionalne vrednosti. I jeste, stari podrum i burići. Hvala Kristina. U nastavku programa reklame, pa se vidimo vrlo brzo da li ima neka nova vest i tako dalje. Da, dragi prijatelji, što da vam kažem na kraju, sem da lepo provedete vikend, da ukoliko imate slobodnog vremena, slobodnu radnu subotu, a bit će lepa subota, iskoristite, malo odite negde izvan grada, malo naberete tu koprivu, negde malo dalje od puta, recimo do Bojanih voda Sremuš, malo napravite neku šetnju, malo se sastanete sa prijateljima ili pak odete na rukomet. Sutra igramo protiv Novog Pazara kada je reč o rukometašicama, a na ISA igra sa Medicinarom, a u nedelju u 6:30 dočekujemo Partizan, to je od sportskih događaja, mada vi to najbolje znate kako i na koji način da vam bude jako prijatno. Ili ćemo da malo radimo, ili ćemo možda u Međurovo sutra na Vrbicu, odnosno na Lazarevu subotu, pa ćemo u nedelju malo sadimo cveće, već su cveti, praznik, po nekom običaju kada se zasadi cveće, se radujemo o tom proleću. Želim vam prijatan vikend i svako dobro. Pratite nas, naš reporter bit će u Beogradu, izveštavat će sa velikog mitinga, a sve ostale gradske i važne SNS-a, a sve ostale najvažnije gradske vesti iz časa u čas na našem sajtu tvzonaplus.rs. Svako dobro i uzdravlje.